Danas je polaganje srpskog jezika, gospodine direktore. Koliko učenika je imalo pravo, koliko izašlo i kako je proteklo polaganje? Danas je prvi dan polaganja prijemnog ispita za srednje škole, to je završni ispit za osnovne škole. 130 učenika je imalo pravo polaganja, od toga je 129 izašlo na polaganje. Jedna učenica trenutno nije u gradu, tako da zbog toga nije izašla. Svi učenici su zadovoljni izašli, međutim vidjet ćemo na kraju koliko će poena imati. Nije bilo problema nikakvih? Nikakvih problema, sve je proteklo regularno. Dežurni nastavnici su došli na vreme, supervizori i sve je proteklo u najboljem redu.